Čuli smo i videli bend po imenu Trag i numeru Glasno šutim, a pre nego što počnem razgovor sa svojim prvom gošćom za danas, morat ću da vas pozovem da budete malo humani, da pomognete onim generacijama koje dolaze i pretpostavljam da svako od vas, većina nas, jeli, pošalje tokom nekoliko sati 5, 10, 20 SMS poruka i nekako i ne razmišljamo po računu koliko se zadužujemo, koliko ne, a verujem da je većina tih poruka možda i nepotrebna. U svakom slučaju vas sada pozivam da pošaljete poruku koja će zaista mnogima pomoći. SMS 100 ili 200 na broj 9656 i na taj način postajete redovan donator UNICEF-a. Vaš mesečni račun će se zaduživati, dakle, za 100 ili 200 dinara, u zavisnosti od toga da li pošaljete SMS sa brojem 100 ili 200, još jednom kažem na broj 9656. Ovaj servis podržavaju svi operateri, a ukoliko želite da prestanete da budete donator, možete da pošaljete poruku STOP na isti broj 9656. Dakle, svako ko ima mogućnosti, ko ima želje i može sebi to naravno da priušti, neka pošalje poruku, jer to će nekima da znači mnogo više od toga što ćemo mi malo više platiti na kraju meseca. A sada prelazimo na razgovore i ugostimo mi je neko ko, pre svega mogu da kažem, ima godinama jednu dobru energiju i to nekako ljudi prepoznaju, i žena koju ja kao gosta pre svega volim zato što je profesionalna i zato što s njom nema potrebe da se dogovarate danima i mesecima, već onda kada može to se završava u dve SMS poruke i to se prosto zove profesionalnost i takvi ljudi traju i treba da traju. Tina Ivanović je danas moja gošća, pre svega dobro mi došla. Bolje te našla, Igore. Drago mi je da sam danas kod tebe u emisiji i veliki pozdrav za sve gledalce. Evo, krenut ćemo od onoga što je negde, ajde da kažemo, najsvežije, Bela magija. Dakle, nedavno si bila i u Halo Halo emisiji kod nas. Nešto ćemo kasnije i videti taj playback. Vidio sam i neke šaljive tekstove po portalima, Tina, pa magija, Bela magija, Crna magija. Jel te nasmeje tako to kada vidiš? Pa naravno, u pitanju je nova pesma, Bela magija, i već je počelo, kao što si rekao, da se piše u medijima, da se bavim belom magijom, da ovo, da ono. Mene sve to stvarno nasmeje. Tako da ja volim da se našalim na svoj račun, tako da sam objavila nešto na svom Facebooku da vraćam voljene osobe. Ne znam šta ti kažem, ako možeš, nemam problem sa voljenim osobama, ali neke parice da mi kažeš gde se kriju ovako, da od njih dođem, ja mogu da ti budem mušterija. Znate ono, onaj zakopani ćup tamo. E, pa to, to neko blago, to, to, to. Reći ću ti posle emisije. Da mi kažeš samo ispod kog je drvet, da spremim alatke za kopanje. Reći ću ti obavezno. Da, šalu na stranu, ti si i kada si, da kažem, krčila neki svoj put na estradi, prolazila dosta bombastičnim pesmama. Sada kada čovek snima, čini mi se, opet, laik jesam, jer nisam prosto pevač, ali čini mi se da je zaista sada teško i proceniti šta, kako, gde, da li se okrenuti više ovim DJ, MC varijantama koje, čini mi se, su dominantne poslednjih godina, ili držati se nekog starog puta. Bez obzira ima li ime ili nema li, nije lako proceniti u šta uložiti pare, da li snimati? Nije lako, zato sam ja napravila ovako veliku pauzu od godinu dana, zato što sam razmišljala šta snimiti, kakvu pesmu snimiti. Rekao si već da je velika pomama za MC-evima i slušaju se te pesme u tom pravcu, neki trap fazon i to. Nudili su i meni pesme u tom fazonu, ali nekako se nisam pronašla u tome, tako da sam se ja odlučila da uradim ovu pesmu koja je malo više narodnjak. Da, nekako to si ti. Mislim da zbog jedne pesme ne treba skretati sa nekog puta koji je već utaban. I pesma Bela magija je naišla na lepe reakcije kod publike, mada je kratko vreme, od nekih 7 dana, ali mogu da kažem da super prolazi. Da, dobro, to je sada zaista početak i sada tek sledi vreme. Tako je, promocija, jest. Koliko ti posle svih tih godina, i Bog će znati koliko emisija i čuda, da teško pada promovisanje koje je neophodno. Dakle, kada izađe pesma, prosto moraš da kreneš po svim emisijama, da se spremaš, gostuješ umorna, neumorna, da te ima svuda. Pa jeste, umor je tu, naravno, prisutan, ali to je moj posao i moram da ga odradim onako kako treba.
normalno je da dođem da ispoštujem i tebe i kao dugogodišnjeg saradnika i tvoje kolege. To je potrebno i njima, a i meni naravno za promociju nove pesme. Nije mi, ne pada mi teško, stvarno nekad se desi da sam preumorna. Dobro, kao i svima. To je posao kao i svaki drugi. Apsolutno. I tvoj posao je težan. Dobro, svaki je li posao ima neke svoje prednosti i mane. Mahom znaju ljudi da živiš na periferiji jer ti negde tako i odgovara. Je li ti tu negde, ajde kažem, onako malo utočište, sklonište, pretpostavljam da ne bi lako sad podnela da si, ne znam, u centru, pa ceo dan u jurnjavi, a onda opet po čitav dan slušaš saobraćaj, gužvu, haos. Pa, jeste da živim na periferiji, pod navodnicima, nema veze, ja se ne stidim i da živim na selu. Ne, meni je to savršeno, to je meni san. Ima znači... neko ko, znaš, ne bih sad o tome, ali Bože moj. Dobro, mislim da su to neki kompleksi nekih ljudi. Jeste. Živim kraj ulice, nažalost, tako da kao da sam u gradu. Da, ali u svakom slučaju ali mislim... I na sreću imam, blizu žive moji roditelji koji imaju kuću baš sa dvorištem, zelenilom i odim kod njih tako i opustim se. Da, napuniš baterije. Yes. U svakom slučaju i ono što sam rekao, ja smatram da je negde grad prenatrpan i ja prvi ukoliko budem imao priliku kuća, dvorište, malo od grada, blizu grada, to je, eli, najlepše se živi na selu. U čitavom svetu. Opušteno, nema jurnjave, nema stresa. Da, u čitavom svetu ljudi beže iz grada, kod nas još uvek čini se da je taj centar statusni simbol, nažalost. A naša Srbija je prepuna prelepih mesta koje mogu da se obilaze, tako da, dragi moji, ako ne znate gde ćete za vikend, ima dosta, dosta lepih predela po Srbiji. Apsolutno. Kada čovjek ima dvorište, ima tu onda naravno i uslova da drži razno razne ljubimce. Vidim zanimljivu fotografiju tebe sa onom mačkom koja ima različite oči. Je li još uvijek od tebe? Da, to je mačka od moje sestričine. Aha, od skroz je... A ja imam psa Maltezera, malu bebicu, još uvijek je mala 5 meseci, tako da mi ona ovako ubija nervozu. Da, naravno, kažu da životinje u stvari jesu i najverniji i najbolji drugari, naravno, kada čovek ima uslove, jeli, da ih drži. Pominjali smo već vreme tako kako jeste, čudni trendovi. Čini mi se da pesma bez nekog dobrog spota, bar 50% onoga što može da napravi, ne napravi. Yes. Dakle, više se u nekom MP3 obliku ništa ne može pustiti. Znam da nisi neko ko juri da se slika po svaku cenu, da je ima i ovde i onde. Jesu li ti spotovi postali opterećenje ili su i dalje zadovoljstvo? Pa meni je zadovoljstvo kad snimam spot. Naročito kada je dobra ekipa u pitanju i kad se ja prepustim onako potpuno i ne razmišljam o ničemu, moje samo da dođem tačno na vreme i ostavimo to sve fino. Još uvek za Belu magiju nisam uradila spot. O tom potom. Dobro, kratko vreme, ali... Da, pa požurila sam malo da ne bih upala u one, kako se kaže... Odmori i to. Naravno, leto kada dođe tu. Još malo vremena je ostalo i ljudi idu na odmore i vi ćete na odmore, tako da... Naravno, svako, jer ima pravo na tu... Da iskoristimo ovo vreme. Da, naravno, pravo na tu neku pauzu. A kada kažeš dobra ekipa, da li ekipi prepustiš sve? Dakle, kadrovi, snimanje, prosto čekaš gotov proizvod ili ipak, bar publike što se tiče, niko neće reći, ovaj je loše režirao ili ovaj je ovo, nego će reći, Tina, bravo ili Tina, loš si to uradila. Jel ipak kažeš, hoću ja i u montažu, hoću i ovde, hoću i onda da vidim? Ne mešam se ja u tuđi posao. Evo, kako bi se ti osjećao sad da se ja mešam u tvoj posao? Dobro, naravno. Igore, moraš ovako da vodiš emisiju. Rekla sam već, kada odaberem ekipu sa kojom ću sarađivati, imam potpuno poverenje u njih, tako da im prepustim sve. Dam im odrešene ruke. I to je to. Apsolutno. Naravno, mi ćemo, ja verujem, uskoro vidjeti kako će izgledati spot za Belu magiju, ali dok ne dođe, jeli, spot, imamo playback iz emisije Halo Halo, to je od prošle nedelje, pa je možda sada pravo vreme da poslušamo Belu magiju, onda nastavljamo razgovor. Čudo, to sam ja, skinut ću tebi sve.
crne čarolije pela magija. Ma tako zovu me, tebe štitim, tebe čuvam ja od ženskih uroka. Pitam se, žene su ti mozak popile, čudno hodaš, čudno smeješ se, i u pola noći i sna budiš se. Bela magija, ma čudo to sam ja, skinut ću tebi sve crne čarolije. Čuvam ja od ženskih uroka. Šta je dušo, šta je problem tvoj? Očigledno nisi sasvim svoj. Gledaš, čudno smeješ se, a ja kažem ti, nikom ne dam te. Bela magija, ma čudo to sam ja, skinut ću tebi sve crne čarolije. Bela magija, ma tako zovu me, tebe štitim, tebe čuvam ja od ženskih uroka. Sad prvo pitanje, što nisi, bre, znam da je to večer, ne misliš, što onako nisi došla obučena danas? E pa nije, ja. Mislim, jeste popodne sada? Poštujem kodeks oblačenja, dnevna da, i noćna varijanta. Da, u principu znaju ljudi, jel, i koliko si dugo na sceni i koliko imaš godina i stvarno svaka čast. Mislim, to su opet neke uobičajene priče, uobičajeni komplimenti, ali kada ljudi vide snimak, znaju prosto to nije stvar neke moje kulture, jednostavno, vreme stalo, izgledaš zaista odlično i... Hvala ti. Negde sam video kako ti reče po kući, čistiš, brišeš i otprilike to pa menja, da. One vežbice, jeli? Pa da, umesto da idem u teretanu, ja sve radim sama u svojoj kući. Pa dobro, kada se 100 puta sagne, čučne ovamo, onamo, na kraju... Malo dovoljne. Usisivač, malo džoger, malo brisanje prašine, brisanje prozora. Pa eto, gore, da... dole, eto, odošek. Kilogrami, zatežeš se. Da, eto, tu štediš dobrog, novac. Eto dobrog recepta, jel? Jeste. Kada probušiti pričamo... kašiku. E sad, to je dobro, to je ona najteža varijanta. Žalim se, ja nemam problem sa tim. Hvala Bogu da kod sam da, drva pa za sad. U principu. Pa genetika, uglavnom. I kao što si ti rekao, treba biti pozitivan i u duši i onda se to odrazi. Naravno, kada čovek nekako do pola dana mrzi sebe, od pola dana i sebe i druge, može da radi šta god hoće sa sobom. Strašno, ne može. Pojavi se ona bora tu. Naravno. Bora mrzovoljnosti. Mrzovoljnosti, da. Svakako nije to to. Ti generalno sada dolaziš u situaciju, odnosno došla si već pre par godina, da možeš da biraš šta radiš. Dakle, da možeš posao da odbijaš, ali kada kreneš od početka, znači od neke svoje, da kažemo, 15. godine, boga mi si poprilično kada vratiš film i porodice i problemi i ovako probijanje, znači nije imao ko da te žargonski rečeno gura, znači i nemaština i svašta nešto, boga mi si poprilično trnja izgazila dok nisi mogla onako da se lepo
ajde kažemo, skućiš, da možeš sebi da priuštiš jedan komforan i fin život, ali boga mi sve svojom grbaču. Niko nije imao tu da te pogura da preskočiš neki stepen. Jeste, ima je tu, tu je moj suprug Zvezdan, koji je stvarno moja desna ruka i moji roditelji su bili tu uz mene da mi pomognu da budem ovo što jesam danas. Ali bilo je da, na početku, da, bilo sam. Je i hodanje po trnju, što si ti rekao, ali ja se trudim da sve to ružno zaboravim. Normalno nisam jedina koja je prolazila kroz neke ružne trenutke u životu. Da, sve to život. Da, ne osvrćem se iza sebe, gledam napred i hvala Bogu da mogu sada da uživam u plodovima svog rada. Tako da, i kad sam radila najjače sa Bundom od Nerca, ja nisam od onih osoba koje su rasipne i bacaju pare na gluposti, nego i Zvezdan i ja smo se nekako trudili da pare ulažemo u neke stvari od kojih ćemo da živimo u narednom periodu. Tako da sad mogu i da radim, mogu i da ne radim. Apsolutno. Imamo najljepša. Čega da živim. Da, najljepša moguća varijanta. To je pametno ulaganje. Apsolutno. A koliko si ti negde na svojoj koži i ostila, kažu da je dosta i previše, jeli, sujete na estradi, da u momentima kada se, ajde da kažem, emotivno klimala, kada nije bilo sve savršeno u redu, u braku, na nekom ličnom planu, da si znala da se ljudi oko tebe prosto raduju, da ti žele da se ne vratiš na pravi put, da to nekako sve pukne i da, ne znam, emotivno padneš, a sa druge strane su ti možda je kao po ramenu i Tina, jer zaista iz tvoje perspektive to je strada. Pa, jeste. Nažalost, jeste. Ja sam za neke ljude mislila da su mi pravi prijatelji i saradnici, ali se ispostavilo, kad se meni događalo nešto ružno u životu, tad sam videla ko mi je pravi prijatelj, ako ne. Tako da mogu da izdvojim par iskrenih prijatelja i to je to, a ovo drugo su poznanici. Apsolutno. Dobro, nekako čudno bi bilo da čovek stekne za jedan život toliko, ne znam, prijatelja, uvek je to teško proveriti dok ne dođe. Mada ja imam taj osjećaj da prepoznam dobre ljude, ali nekad me taj osjećaj prevari. Ništa dok se ne stavi na proveru. Zato što sam ja takva, verujem mnogo ljudima na početku, pa kad me razočaraju, onda... Onda padneš. Padnem i kažem zašto to. Da, oni koji su te negde znali samo sa scene, nastupa, jesu li uvek imali utisak da si potpuno druga osoba kada, ajde kažem, skinjaš sve dodatke i uđeš u neku realnost da nisi ta, ne znam... Bez ljokice i bez mi. Da, da, ti se negde i pojavila kao bombastična seks bomba, Tina Ivanović, a u stvari privatno, da ne kažem, Mica. Mica, da. Cica, Mica. Pa ja sam već pričala da sam morala da napravim takav preokret što se tiče i pesama i stylinga, da bi skrenula pažnju na sebe. Ja sam izdala... Na Mice niko ne obraća pažnju. Na Mice niko, da. Kad si ono miran i tih povučen, kaže super si, ali... Dobre. Ajde, a kad vide nešto... Vau, wow, vampo, onda obrate pažnju. Tako da sam ja svojim stylingom i pesmama na početku skrenula pažnju, ali hvala Bogu, danas me ljudi gledaju na drugačiji način. Da, ali imalo je smisla, dakle, imalo je svrhu to što si tada jest, uradila. Jest. Donelo ti dosta marketinga i samim tim jeli nastupa i poseta. Evo sad malo da se vratim unazad na Weekend Momka. Daj, ti si imala tih pesama, pa si sama rekla i starlete moraju da imaju svoje pesme, iako koliko ih je, to više ne može da se prebroji, to više ne može. Pa ko ne zna šta će od sebe, on ode u starlete ili... Ali sve postao da će pevačice, to je... Pa, izgleda stepenik, pa se tako penju. A znaš kako, ja sam rekla da su i mediji krivi za to. Absolutno. Zato što im daju previše prostora. Mediji su najviše krivi. Da. Realno, mislim ja sam... Kogod želi da peva, može danas da peva, tako je vreme došlo, tako da na kraju krajeva nije moje da se mešam, ako njim odgovara, okej. Da, ljudi malo znaju, oni koji su te upoznali medijski, ajde da kažem u tom nekom bombastičnom izdanju, da si ti glas dokazivala i kao dete sa 15 godina, osvajala neke nagrade onda kada si mogla samo da dođeš, staneš i da pevaš, znaš ili ne znaš. Toga...
Osim, evo, ajde kažemo, našeg takmičenja Zvezda Granda, u principu, sada se nekako dolazi kao s Marsa ljudi da padu na scenu. Da, sad je ovim mladim pevačima mnogo lakše, tu je Grand produkcija da ih podrži, da im da vetar u leđa. Da, tu je menadžment ceo. Da, njihovo je samo da se lepo obuku i da izađu da pevaju. Dok je u naše vreme, sad ispod da imam 100 godina. U vreme kada sam ja počinjala sa svojih nekih 14-15 godina, ja sam išla na ta takmičenja, takmičenje... 2007. Tako, 2006. 2007. Jeste. Pevala u horu, onda je bilo takmičenje na radiostanicama, tako da nisu mogli da te vide. Da, samo glas. I osvajala sam prva mesta i, kao što si rekao, borila sam se. I eto, dostigla sam nešto zadovoljavajuće. Apsolutno. A i dalje se borim, naravno, idem stepenik po stepenik. Ne volim da gazim preko mrtvih da bi došla do nekog cilja, tako da... Dobro, sada imaš... Tu sam u nekoj zlatnoj sredini. Imaš svoju priču i prosto ne moraš da pristaješ danas na sve. Ono što bih hteo negde da te pitam, kada si rekla, nametnula si taj neki styling i taj neki bombastični izgled za scenu, da li to podrazumevalo da ljudi od tebe očekuju u svakom momentu da vide takvu Tinu? Pekara, prodavnica, ulica, da ne vide prosto, jer i, ne znam, neke papuče, trener koji izašla je do prodavnice, svako živ, ne može biti namontiran 24 sata. Je li to bilo opterećenje, a kada znaju sa TV-a, rušiš im sliku, pretpostavljam, tih nekih godina kada je sve to krenulo? Pa, naravno, kad me vide u prodavnici onako u patikama i nekad stavim kačket, uđem u prodavnicu, ja vidim da me ljudi posmatraju. I onda mi kažu, Tina, pa to si ti, poznala sam te. Džabe si stavila kačket. Kaže, vidi je ko devojčica izgleda ovamo, kad se napuca za scenu. Naravno, treba za scenu da se obučeš kako zahteva scena. Kada idem u prodavnicu, ne mogu da idem u mini suknji i u štiklama. Šta je više prijelo kada, ne znam, posle nastupa prilaze muškarci koji daju komplimente, jao, ovakva si bombastična, ili kada kaže, jao, vidi kakva si kao devojčica u prodavnici? Pa to drugo. Da, definitivno. Više to, u stvari... volim tu prirodnu varijantu. Da. Inače, sad jedva čekam da odem kući i da podignem kosu na vrh glave, da obučem trenerkicu i... U tome se najlepše osjećam. Jedva čekaš, neću te dalje zadržavati. Eto, podsjetit ćemo samo još jednom pre nego što čujemo, odnosno pogledamo spot za Vikend Momka. Dakle, Bela magija, ono što je najnovije. Nećemo sad se držimo nekih rokova, ali će spot, verujem. Pa bit će. Trebalo bi. U stvari neću ništa da obećam. Skorijem periodu da... Kad bude, doći ću ponovno. Da bude, dakle, kako ste i sami vidjeli, a i tome se pisalo, Tina se bavi belom magijom, pronalazi. Šalimo se, naravno, jel? I to je sebi jedan šaljivi ton. To je samo u pesmi. Pozitivno delujem na svog muškarca. Apsolutno. Pozitivno delujem na sve i na mene danas. Ima tu dobru energiju, nema tu magije, to je prosto... Nisam namćer. Apsolutno. To je jedna dobra životna energija, ali obećala mi je da će da mi pogleda u karti i kaže gde je Ćup sa porodičnim blagom, tako da ako od sledeće nedelje mene ne vidite ovde, ja sam tamo u nekim toplim krajima. Ko će bre da radi? Na Karibima. Ko će da radi? Našli smo blago. Može, može Karibi. Idemo mi da tražimo blago. Da, mi ćemo da tražimo blago. Do tada vi gledate spot za numeru Vikend Momak. Tebi, Tina, hvala mnogo i eto, ja ti želim stvarno da ostaneš tako kakva jesi, negde dosledna, da ne skrećeš u neke nove varijante i pravce, jer ja verujem da će za par godina to kako došlo, tako otišlo, što kaže narod. Sve će to proći, da. Da. Hvala i tebi puno na gostoprimstvo. Da, gledamo spot. Čili za mnom džabe i slabići i barabe, uplakana cura skida, što je sama svako pita. Otkačit ću ja s njima, drugu mi plašu šalju, napiću se, bit ću noćas blesava za medalju. Dajte mi jednog da igram tu oko njegovog stola, koji će pijan
zbog mene dozore razbiti kola. Nek me ljubi vikend momak što probleme moje ne zna. Sve do bivšeg ne prebolim, bolje je da nisam trezna. Čili u kafani, neki mladi lepo trani, odbija mi svakog dana, postelja mi negužvana. Otkačit ću ja s njima, drugu mi plašu šalju, napiću se, bit ću noćas, blesava za medalju. Dajte mi jednog da igram, tu oko njegovog stola, koji će pijan zbog mene zore razbiti kola. Nek me ljubi vikend momak što probleme moje ne zna. Sve do bivšeg ne prebolim, bolje je da nisam trezna. Nisam trezna.